prelete on to i surva se tamo negde, nedaleko od sela, i ja potrčim. Nemci propadaju, sad ćemo mi u Beograd. U vojno-istorijskom, samo li pitam odakle ja znam gde. Ako je musliman, bio je ustaša muslimanski. Ako je Hrvat, bio je sem načelnika koji je slučajno zalutao među partizane, pa pošto nisu imali partizana iz Dalmacije, onda su ga progurali da bude načelnik vojno-istorijskog instituta. Čuo si za Fabija na trgu. Inače, mene je poštovao i svi su me poštovali, ja sam korektno. Mi smo imali jednu devizu, to da vam još samo kažem. I ljudi pitaju, otkud vi posle i u partizanima i imala nas svugde i svagde. Rekao, mi nismo služili režimu, ni državi, nego otadžbini Srbiji. Ako je nama rečeno, kad smo završili ratovanje u Četnicima, po znakom navoda, moram da kažem, Četnici nisu ni postojali, sem dalmatinskih kod Đujića, ali oni su bili pod vrhovnom komandom jugoslovenske vojske, pa su tretirani kao, jer mi smo bili jugoslovenska vojska u otadžbini. Narod nas je krstio, a mi to i prihvatali, a partizanima odgovaralo da smo mi tamo neka banda četnička itd., a ne kraljevska vojska koja je imala i vladu u Londonu, i vrhovnog komandanta kralja Petra, i načelnika generalštaba u zemlji sa vrhovnom komandom, Draža Mihajlović, tako dalje. A oni za to nisu imali ništa. Pa su onda izmišljali da smo mi tamo neki četnici. Mi smo bili jugoslovenska vojska. Za razliku od toga, jer je bilo i jugoslovenske vojske izvan otadžbine. Bilo je zarobljenika, oko 300.000, nije to bilo malo. I bilo je oni koji su izbegli 1941. godine avionima, brodovima, prelazili granice i tako dalje. Pa su skoncentrisani bili jedno vreme u Egiptu i tako dalje, da ne pričam. Znam čoveka koji je bio u štabu mornarice na Malti. Još je živ, Bogu hvala. Prema tome imali smo i ovde u zemlji sve te atribute države. I da skratim priču, došao je ovaj dan kraljevog rođendana, 6. septembra. Tu se izvršile pripreme, to će biti proslava na tribini, narod, ovo, ono, kao sve govorancije, jel? I jedan mladi Amerikanac koga smo mi prihvatili, takozvani kukuruzar, što sam ja napisao, u knjizi je objavljeno Žuća kukuruzar. To su ljudi pitali kakvi su to, šta je to kukuruzar? To su bili američki lovci bombarderi koji su krstarili iznad određenog terena. Pa osmatrali dole. Ako primeti kolonu vojske, kamione, železnicu, ovo ono, onda se oni, ali ne spuštaju pravo, nego oni odu negde, naprave jedan polugor i spuste se jako nisko. I narodu koji radi na polju, jednostavno ruku bi dao u vatru da nije izletao iz kukuruza. Toliko nisko. Kao da je izletao iz kukuruza, preletao i otišao opet u kukuruza. I po tome smo izvali kukuruzare. Četiri knjige izdavačke kuće Pogledi za samo 2700 dinara. Prva knjiga, Miloslav Samardžić, Srbi protiv Wehrmachta, nepoznata nemačka dokumenta. Knjiga je napisana na osnovu dokumenta koja je autor nabavio u Bundesarhivu. Dokumenta su objavljena samo u ovoj knjizi. U jesen 1943. Nemci su iz dana u dan beležili kako su ih četnici pobeđivali na pravcu Višegrad-Sarajevo. Ekskluzivna dokumentovana priča o najvećoj operaciji protiv sila Osovine van glavnih frontova u Evropi. Druga knjiga, Miloslav Samardžić,
krvavi Vaskrs 1944. Saveznička bombardovanja srpskih gradova. Zašto su saveznici bombardovali centralne zone srpskih gradova po tepih sistemu, dok su u gradovima na zapadu Jugoslavije gađali vojne objekte na periferiji? Treća knjiga. Predrag D. Ivanović. Ko su Ljotićevci? Jedna od najvažnijih knjiga srpske emigracije iz pera predratnog beogradskog pravnika. Četvrta knjiga. Vladimir Đorđević, Krvavi Božić. Istinita priča o stradanju srpskog naroda 1945. godine. Po motivima ove knjige ekranizovana je istoimena drama. Sve četiri knjige možete poručiti za samo 2700 dinara. Poštarina je uključena u cenu. Poručbine na mail pogledi@gmail.com. Potrebno je da navedete vaše ime, prezime, adresu i broj mobilnog telefona. A oni su obletali i onda napravi polukrug i tamo šta je ugledao, jesu li to, video sam i takve lokomotive, boga mi, gde ono, ono gvožđe debelo, onaj sajle, ovakve rupe debele od onih metaka. Strašni ti njihovi meci bili. I jednoga su oborili. Kako? To je bilo na tom transporteru na koji sam ja posle naleteo. Svi ti transporteri pozadi imaju dupli pušku mitraljez. Povezan, zajedno sa metalnim okvirom. Primitivan onaj okvir, putača, to ti je nišan. I oni su gađali, to je uvijek na kraju vozila, ovde. Upreno, ovako, nema, kada je Amerikanac naleti, oni u njega. Njega toga su oborili i došao kod nas, onako, doveli ga seljaci u onoj njegovoj uniformu, sav obučen, kao da je izašao tog trenutka iz aviona. I video sam kako su bili lepo opremljeni. Imali su knjižice, recimo, otprilike ovakve, koje mogu da stanu u džep. I kad otvori stranicu, ja gledam, pokazivo nam sve. Ovde su pitanja na srpskom, štampana, čirilica, a ovde na engleskom. I sad on pogleda na engleskom šta hoće da pita, broj taj i taj, on tu stavi prst, ja pogledam, gde su Nemci, gde su naši, gde ovo, gde ono, gde može se spase i tako da, sve u vezi spasavanja. A onda je izvadio jednu svilenkastu, ali vidim da je gumirana marama ogromna, velika, kao to mapa. Kad smo mi gledali tu mapu, ne samo da ima ulice i po onim selima, nego i stokac, sve je to do tančine. I mi ga obučemo u srpsko narodnu nošnju i sutra dan kada je bila proslava, kraljevog rođendana, on je bio na tribini. I mi u šali kažemo da kad bi naišli Nemci, nikad ne bi mogao da prođe kao srpski seljak, jer je toliko bio plav da je bio kao da imao slamu na glavi. Šalili smo se, ej, prođe to. Dođe noć, mi polegali kad ono uzbuna. Mi istrčimo svi, ceo odred. Postavimo se koliko nas je bilo. To je bio džački odred. Imali smo one ukrštene mačeve. Ovde sve grbove izvezene. To su devojke radile, ravnogorke. I gore, razume se, kokarde. Postrojimo se, izađe komandant Saša i održe jedan kratak govor iz koga sam ja shvatio da on odlazi na drugu dužnost i mi da idemo u drugu jedinicu. Koju ne reče, a možda i rekao, ja nisam čuo, nije ni bitno. Kuc, svi Turci, tu i ja. Gde ide vojska, tako je to bilo. Ne pitaš ništa, nego samo naređenje i izvršenje. I mi sutradan se krenemo prema Avali. A već naveliko kolaju glasine da naša vojska ide na Beograd, da to počinju koncentracija naših trupa, da stignemo pre Sovjeta u Beograd. Da pokušamo onda sa međunarodnom zajednicom da kažemo, izvinite, ovo je nezavisna država, niko vas nije pozvao. Jer navodno ti to je kao zvao, a mi nismo. I ta silna vojska, tek sam poslije, mnogi to nisu znali,
Čak i Adam nije imao pojma, čak je tvrdio da on to ne zna, a bio je i on jedno vreme u vrhovnoj komandi kao šifrant. Saznao sam od komandanta omladinske brigade, Cersko-Majevačka grupa korpusa, tada je bio je komandant potpukovnik šta je bio Račić, i kaže i on u svojoj knjizi da ga je Draža pozvao krajem proleća, krajem leta i početkom jeseni. Bio je u Semberiji Draža i on je došao kod njega i dao mu je naredbu da pokupi sve raspoložive snage i da odmah krene na Beograd. Što je ovaj uradio. I silna vojska, kolika i kakva, ne znam, stigla je do Umke. Mi smo tada bili prestrojeni, ovo što, kad nam je Saša održao govor da odlazi, da mi idemo u drugu dužnost. I mi smo zaista krenuli prema, znači očekivali smo, mi za to nismo ni znali da ta naša vojska već ide i da će doći do Umke. Stigli smo do noću, do Vrčina, i onda nas rasporede između Vrčina i Zuca. Ja sam bio, moja jedini deo četa je bila u Zucama. Osvanulo, divan dan, prekrasan, bez jednog oblačka. Posle 50 godina sam tek saznao koji je to tatan datum bio. Jer mi u vojsci ništa nismo razmišljali, niti se šta zanimalo. Samo da idemo da oslobodimo zemlju. I starešina šta kaže, to ti. Mogu samo toliko da kažem da od komandira čete pa nadalje sve su bili školovani oficiri. Nijedan nije bio, kako što je na drugoj strani bilo, da je bio i neki zanatlija ili čak nije imao ni zanata, bilo i takvih, da ih sad ne spominjem, a ja ih lično znam, su bili komandanti armija i čega sve ne, i Golog otoka i tako dalje, bio nepismen. I tako dalje, no, nije bitno. Znači, naređenje i izvršenje. I ja, kako sam malo, onaj lep dan, ja malo krenem po selu, nešto ožednim, i u prvu seosku kuću uđem, otvorim vrata, uđem. Kad vidim jedan Švaba raspojasan, odmah mi bi jasno, ovo je dezerter. Pa rekao, Nemci beže, bre, pogledaj. Prosto mi je nekako milo bilo kad sam ga video. Beži. Prvi, Nemci propadaju. Sad ćemo mi u Beograd. Dok u jednom momentu čujem ja neko grmljavina, ali nešto trokira kao neka mašina, kao neka ranjena zver. Ja se osvrćem po onom putu, po selu, ne vidim ništa. Slučajno malo podignem pogled, kad ono meni, ja ne znam, ne bi smeo da kažem koliko je stotina metara bio, možda do 1000 metara iznad mene, ogromna američka, onaj Liberator, bombarder. I ja pomislim, pa ovo je rekao, neće daleko. Krklja, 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 neš. I u tom vidim, rasvetaše se kao cvetovi na onom plavom, azurnom nebu, padobrani. Pa vidim, posada iskače. I polako ih lahor nosi prema Vrčinu. A ja sad pogledam avion, a on ogrom, gledam kad će mi pasti na glavu. A on u ogromnim spiralama, da li je on to tako to namestio, taj pilot, ili ne znam, ili je to tako slučaj, ili kad pada, pojma nemam. Glavno u spiralama je leteo i sve niže. Posljednja spirala je toliko bila blizu, to ne preterujem, ali da sam bio na seoskoj kući, a one nisu, Bog zna kako visoke, mogao sam rukom da dodirnem, toliko blizu. Prelete on to i surva se tamo negde, nedaleko od sela, i ja potrčim. Zašto?
Mi smo odmah trčali, ako nije izgoreo, ako se nije razbio libidus, onda smo skidali oružje. Mitraljeze, opremu, one njihove kombinezone, padobrane, ona svila i tako dalje i tako bliže. I naravno sam voleo da im vadim iz onih džepova, ti kombinezoni, imali su sijaset džepova za sve te drangulije, čak i čokolade. A ako padne negde, umesto hrane, on čokoladu, ona je hranljiva i tako dalje. I ajde, čujem ja pored mene tapka, neko pogleda malo onako u magnovenju, vidi moj potporučnik, mlad, maltene, koju godinu stariji od mene. Trčimo nas dvojica, brzije, već smo, a bili smo već malo od polovine sela prema izmaku. Idemo i u jednom momentu izlećemo iz kukuruza, neko kukuruzište je bilo, i tu je bio neki skver, nekog puta. Glavno, tu naletimo, ali bukvalno naletimo, ne, i ne sanjajući da su Nemci tu. Zašto? Nemci su išli samo drumovima. Nije Švabi palo na pamet da skrene s puta možda stotinak metara. To je bilo naše carstvo. Zato mi, ne znajući, ne osjećajući, ne mislići jednostavno, izlete smo i da ne bi pali, da se ne bi razbili taj transporter, mi se nekako rukama zadrža smo i moja glava dođe, samo što nisam poljubio Švabu. Onog prvog što je sedeo, kako su sedeli oni postrojeni, ko kipovi, znaš kako Švaba disciplinovan. I naš potporučnik, neki Ratislav Rača Jovanović, zgrabi onaj dupli puškomitraljez, o kome sam govorio, protivavionski, i svoj parabelum pištoljčina u Švabe. A ja tako blizu da sam morao se povučem korak nazad, se odmaknem, da bi mogao da uperi moju pušku. Puška Mauserka. Interesantno, kod te puške, kako me prvo iznenadila, jer ja sam pre toga imao italijanski karabin sa bajonetom. To su bilo mali. Metak je bio malte neko moj prst, koga taj udari, njemu nema života. Čuje se do Beograda kad opali. Vidi se do Marsa noću kad zasveti. Nova ponuda izdavačke kuće Pogledi sa velikim popustom. 5 dokumentovanih istorijskih knjiga za samo 2800 dinara. U kompletu su sledeće knjige. Prva, Falsifikati komunističke istorije. Knjiga ima sledeća poglavlja. Falsifikovana dokumenta, falsifikati u filmovima, nemački falsifikati koje su koristili komunisti, falsifikovane fotografije. Druga knjiga u ponudi, Saradnja partizana sa Nemcima, Ustašama i Albancima. Treće izdanje jedne od najtiražnijih knjiga Pogleda sa novim dokumentima i fotografijama. Treća knjiga u ponudi, Zabranjena istorija, kako i zašto se i danas istorija Drugog svetskog rata sistemski i sistematski iskrivljuje. Četvrta knjiga, Branim generala Dražu, najbolja odbrana u sudskoj istoriji. Necenzurisana odbrana doktora Dragića Joksimovića objavljena je samo u ovoj knjizi. Peta knjiga u ponudi, Krvava lista komunističkih zločina u Srbiji. Svih 5 knjiga možete poručiti za samo 2800 dinara. Poštarina je uključena u cenu. Poručbine na mail pogledi.kg@gmail.com. Potrebno je da navedete vaše ime, prezime, adresu i broj mobilnog telefona. Ali ja nekako pred polazak dobijem pušku Mauserku. Nisam stigao još ni da isprobam. Krenu smo mi za to. Sad govorim o tome zato što prvo sad sam ja, nije to ona moja kratka puška, pa ja njemu u rebra. Nego morao sam korak nazad, pa onda pušku uperim u njih. I u tom, da li je onaj Švaba nešto vikno, fire, šisno, šta li? Glavno, on opali iz pištolja i pogodi u ruku, u šaku potporučnika, onu koju je držao.
krvavi prsti se razlete, a u tom momentu taj prasak, Švabin, je i mene trgao, instinktivno, jer sam držao jeli, na orozu prst, da ja se trgnem i povučem u meso, tu. Samo što se nismo zagrlili toliko blizu. Što je, da bome je zbunilo za trenutak švabsku posadu, ovaj pada je ranjen, ja se spustim pored njega. U tom su pritrčali, već dotrčali naši. Živi su, ima ih u udruženju vojske, da potvrde to. Video sam šilju, pokazat ću ti šilju, on je sada u rukovodstvu udruženja vojske. A ovaj bio ovako visok, dotrča, on puceli po onim švabama, švabe onda počeli da iskaču, da beže, padaju ranjeni, mrtvi, šta ja znam, ko je šta bio, pojma nemam. Glavno, razbeža se sa onim švabe. Mrtve ostaviše, ranjene, nisu stigli ni da povuku sa sobom. Koliko je tu stradalo, ja, nije mnogo, ali ja nisam ni brojao. Nego, gledam sad do ranjenika, šilja dolazi, dolazi još jedan vojnik, oni ga uzimaju preko ramena, ruke i nose ga nazad. A ja zauzmem položaj iza zadnjih točka tog švapskog i zaklonjen, mene tu niko ne može ni da vidi. A ne, i ja otvorim brzu paljbu po švabama. Nije to dugo trajalo, kratko. Mi sad krenemo natrag, da idemo pored sela, u selo. Kad u zucama ne da je počelo da prašti. Pucaju hand granate. Ma ja ne znam da su bili bacači. Šta je to sve bilo? To je užas bio. Nemci su iz tih kamiona o kojima sam spomenuo, a koje mi nismo ni znali, da su na drumu, a ovo im je bila izvidnica koju su poslali da vide gde će pasti avion, jer je njih kopkalo šta tu jedan jedini avion traži. Druga je stvar da on izleti iz šta koje je bilo uvek. Ja sam ih gledao kad ih obaraju. U početku, posle više nisu mogli. Oni se dignu na 10.000 metara, više ne može da ih dostigne niko. Nemaju Messerschmitti, nisu išli na tu visinu. Topovi ne mogu, ona flag baterija nemačka. Tako da su ovi leteli kako su hteli. Preko Beograda, danju i noću smo ih gledali. Ja priđem bliže jednom seljaku koji su u panici se negde, šta je to? Kaže, nasumice pucaju po selu. Da li da nas zaplaše, da li da kažu da su oni tu. Šta su oni hteli, nemam pojma. Onda mi otvorimo vatru, da kažemo, e, stani malo. Ne možeš ti da uđeš kako hoćeš. Sad čuju oni da odavde. Sad mi, šta vidiš i šta ne vidiš, u tom pravcu gde su švabe. Nije to dugo trajalo, kad smo videli da su Amerikanci spušteni, da su aterirali kod Vrčina, mi se onda povučemo malo i spustimo se niz padinu Avale. I napravimo taj vojnički manevar, ne desno, kako su Nemci jurnuli tamo Vrčinu, računajući da i mi idemo tamo, nego na levo, prema Beogradu, ispod Avale. I tako se mimo iđemo. Jedna naša jedinica, tu je bio čini mi se i taj šilja, je bila između nas i Nemaca koji su prolazili. I hteli su da pucaju, mogu se pobiju koliko su hteli. Ali, kaže, nije dozvoljavao komandir, jer čete, jer bi ovaj stradali posle mi svi, jer oni su imali naoružanje, a njih je bilo gomila. Tako smo mi onda krenuli, i onda skrenuli desni, prešli prugu, i ovaj, zanoćili tu nekom selu i odatle odemo u našu jedinicu gde smo bili prebačeni, ceo odred. Bila je to leteća brigada major Mišić, Avalskog korpusa.
To je bilo nešto sasvim drugo od onog našeg vojevanja po znakom navoda, ili vojne službe u konačnju. Ovo je bila vojska, stalno na terenu, pretresi terena, zadržavanje pojedinih grupa partizana koje su pokušavale preko Drine da se infiltriraju, da bome koji su ušli nikad više nisu izašli. Tako je to u ratu. Otkrivali smo te, kako oni zovu, bunkere, nesrećnike, ranjene, ostavljene, tako. Oni pobegli, ostave ranjene partizane. Tu je bilo i Rusa, i Sovjeta, i budi Bog znam. I uvek sam se posle, to sam upoređivao sa ovim ratovanjima 90-ih godina, kako smo mi bili vojska, jer da smo mi, prvo nama nije padalo na pamet da se nad zarobljenim čovekom iživljavamo, vojnikom. Pa bio on ko je nacije, on je zarobljenik i tačka, ima ko će da vodi računa o njemu. Tako da nikada niti sam video, niti sam doživeo, niti sam čuo da je neko nekoga maltretirao ili ušao u kuću pa ne znam, pravio tamo skandale. To je kod nas bilo nezamislivo. Drugo, vojni sud, preki vojni sud. Sjećam se jednog oficira, došao na, ne znam šta je skrivio, ali jednog dana bili smo u selu Poljane, nedaleko od Konatica, kada je dotrčao komandir i kaže, oružje, trk, da uhapsimo to. Uhapsimo našeg oficira, šta je sad? Ali mi vojska ne pitamo, je li bre? Šta je on, to nije naš, naš je zadatak da izvršiš. On je otišao na vojni sud, posle dan, dva, streljan. Šta je uradio, nemam pojma. Možda je bio i ubačen i možda... Ne znam, mogu sad samo da nagađam. Hoću da kažem da kod nas je bilo, napraviš neku gužu, udariš ili da ne kažem, ne daj Bože, ubiješ zarobljenog bilo koga ili u nekom selu da napadneš devojku ili nešto. Odmah preki vojni sud. Nema razgovora. Tako da smo mi bili prava vojska koja se vojnički i ponašala. Kad dođemo, ja sam voleo malo one, ne znam šta bi dao grož da oberem. Ne daju da bereš grož. Jer ako svako od nas vojnika za 5 minuta od onog vinograda ne bi bilo ništa. Znači, nisi smeo. To je vojna disciplina. No dobro, sad kažem, to je bilo tako, ratovanje je tu, je već bilo i borbe, i sukoba, i pucnjave. Čak smo u jednom momentu naleteli jedni na druge. Kako jedni? Išla naša kolona i od jedan put na čelu kolone čujemo neka galama pucnjava. Sa suprotne strane naišla jedna kolona i dok se nisu uspostavili veze i upoznali koji su, bila je neka naša isto jedinica, koja ne znam. I tako, hoću da kažem, bilo je i nesporazuma da naletiš na tvoje i pucaš na tvoje, nemaš pojma, jel? Dok ne saznaš koji su. Čak mi je tu, kad smo se spojili, malo pričali, odmorili, prišao jedan vojnik iz te jedinice i oslovi me imenom i prezimenom. Ja nikako nisam osetio odakle on mene zna. I pita me više za brata. To ga je više interesovalo. I gde je moj brat Predrag? Ja kažem u Beogradu, ne smijem da pričam šta on radi. A za razliku od mene, on je bio nekako čutljiv, miran, povučen, jako inteligentan, znao je odlično nemački, znao je francuski. Tako da ga je majka Zvonka zadržala da na neki način bude njoj pri ruci, kad često je davala neke zadatke, on je tako je znao da se snalazi miran, povučen, neprimećen. To su ti najbolji za takve zadatke. Tako da je to izvršavao, nekoliko puta išao kod Zvonka sa majkom i tako dalje. Čak ja sam 2 puta išao, ali kako ono što sam malo pre rekao? Da što manje znaš, najbolje ništa. Nisam ja pitao gde mi to idemo kad me
Dva puta brat je bio valjda bolestan, pa sam išao ja. Gde idemo? U koja mesta? Koja sela? Kod koga? Pojma nemam, niti ja pitam. Ja glavno idem sa njom. Ostanem u toj kući, ona ode, jedno je bila tu sasvim blizu, neka grupa oficira i oni vojnika. Jednoga sam zapamtio ovako niže, jer sam video da se svi nekako njemu obraćaju. A nisam znao ko je. Nisam se previše ni interesovao. Tek sam posle zaključio da je to bio Draža. Ona išla kod Zvonka. Tako, mi smo eto, činili svoje na razne načine. I, da skratim priču, jednoga dana zovu sve Beograđane da se jave u štab brigade. Zašto Beograđane? Odemo mi u štab svi, održaše kratak govor, da su Rusi već tu na Dunavu, da će, ne znam, u Beograd, ono, i da, eto, naša vojska prodire, doći će sad vrlo brzo u Beograd, da mi požurimo ilegalno da se ubacimo u Beograd. E, sad zašto? Beograd je bio podeljen, kao sad po opštinama, bio je po kvartovima. Jedno 12-15 kvartova je, čini mi se, imao. Svaki kvart imao neku svoju vojnu jedinicu, kolika ja ne znam, koja nije išla nigde na teren, nego je tu boravila. Kako su i koliko naoružanja imali, ja ne znam, nije ni bitno, jer nisam ni stigao. Mi smo poučeni, kao već iskusni vojnici, ratnici, da uđemo u te jedinice i da sa njima dočekamo saveznike. Da zajedno dignemo Nemce, jer je Saša već uredio, on je bio komandant Beograda, i on je uredio i sa Srpskom stražom, sa Nedićevcima, dobrovoljcima, a verovatno i s dobrim delom i Nemcima, jer su videli da gube rat i ko je luda gine. Gleda da se izvuče. Pristaće na sve. Vi znate ko je dolazio kod Draže, tražio je Nemac da kapitulira cela nemačka vojska u Srbiji. A Draža tad je bio voljom Čerčila zamenjen, tako da nije imao ovlašćenja, on je bio vojnik. On kaže, ja to ne mogu, nemam ovlašćenja. No, dobro, se vratim na to. Da mi idemo za Beograd. I mi jedna grupa, 30-ak, ne znam koliko nas je bilo, Beograđana, iz te jedinice. Mi krenemo kući, peške, da razume se, po onim utridama, pored sela, izbjegavaš puteve i preko stignu u Kumodraž. Tu je bio štab Avalskog korpusa. Tu je već bilo fino, znamo sad, tu smo. Idemo za Beograd i uđemo mi u Beograd. I sad čekamo naređenje. Naređenje. To je bilo već oktobar mesec 44. godine. Oktobar mesec. Mi čekamo i ko smo bili nestrpljivi, izađemo ispred zgrade, uvek nas je bilo 10-ak, 15, stojimo u gomili, čekamo, gledamo najviše tamo prema Dušanovcu, odatle treba da nađe nama komandir ili komandant da nam da zadat, gde je, koje jedinice. Mi smo stigli u Beograd, ali raspored po jedinicama, tim, što sam spomenuo, jedinicama po tim reonima, nikako ne stiže. Odjedan put, tu je bio, čini mi se, negde oko 14. oktobra, 44. godine, pusta ulica, nikog živog, ni kučeta, ni mačeta, kamo ni čoveka. Samo mi tu stojimo na gomili i iščekujemo. Pravca Dušanovca idu dve spodobe. Zašto spodobe? Neke dve figure, jedan visoki, jedan mali. Jedan nosi neku močugu preko ramena. Drugi mali se vrzma oko nogu. Šta je ovo? Sve dok nisu došli blizu nas.
vidimo da je to neka uniforma. Koja? Nemamo pojma. Kad oni dođeš da zdrajtvute, tavariši, šta kažeš? Kad ono Sovjeti, Crvena armija. Nama se sve srušilo. Sve nam bilo jasno. Umesto zapadnih saveznika, došla Crvena armija. Prođoše oni, nisu se zadržavali. Jedan je bio taj mali kosok, neki Tatarin, a ona što je meni izgledala močuga, to je bila puška posebna, dugačke cevi, koja ima na kraju se može trombon da namesti mina i da gađa tenkove i tako to. Prođoše oni. Mi i dalje sad vidimo gotovo. Posle nekog vremena škripe nekog vožđe, užasno, klopara, škripi, cvili, od Dušanovca ide. Šta je to? Kad malo posle vidimo mi tenkovi. T-34 čuveni sovjetski. Ogromne one, da kažem, tvrđave gvozdene. I dođe on tu blizu nas, tu je bila raskrsnica, jedne male uličice, tu je danas vojni sud, opština, Voždovac i tako dalje. To je sve bila poljana, skroz, tu nikakvih zgrada nije bilo. I tu su padale one bombe 41. i pravile kratere. To spominjem zato što sam posle naišao kad su bile pune zatrpanih Nemaca. Sadošli tu i taj prvi iskoči, neki mali Rus, veseljak, kakvi Rusi znaju da budu. Nešto peva, nešto viče, nešto galami. Miška tankist, mi shvatimo da se on sebe presade, on se zove, valjda neki Mihajlo, Miška, ali da je tankista. Da? I na tenku piše, zaista, belim slovima, Miška tankist. Dobro, ajde, tu je sad narod počeo da izlazi, da vidi dešljake, jeli. Jedna mu je devojka dala jednu maramu, se trebala da bude crvena, ali je imala one bele tufnice, nema veze. Ona mu dala, on malo oko vrata, pa onda veze oko topa. Tu malo se šalili, da se malo i on rekreira, što bi rekli. Jer stalno je u pokretu, stalno gledaš gde će te Švaba sačekati. I sačekali su. Posle nekog vremena krenut, Boga mi, bilo je jedno desetak tih tenkova, koliko je bilo. I oni odošli dalje, pa onda krenuše levo, pa onda uzbrdo pored Karađorđevog parka. Pa se posle spustiše na Slaviju. Napraviše polukrug i uđoše u kralja Milana. Samo što su ušli, Nemci od pozadi, takozvani Panzerfaust, to su bili već prvi raketni topovi, bestrzajni topovi. Jer sovjetski tenkovi su napred, ne možeš mu ništa. Ali od pozadi vrlo ranjivi. Zašto? Iz dva faktora. Imali su motore pozadi, znači udariš u motor, gotovo je. I uvek su sa strane po dve ogromne bačve goriva nosili sa sobom. Kad Švaba pogodi pozadi, sve to bukne, sve to digne tenku u param parče. I od one njegove onoj nafte što je nosio i motor i sve. Nisam znao, čuli smo samo da su stradali ti ruske obre, kaže i Miško, svi su tamo. Ja trkom, da vidim ja, dođem ja tamo stvarno. Na samom ulazu od Slavije razbacane gomile i gomile gvožđa. Vojnika više nije bilo, gde su odneli, ne znam. I vidim na onim delovima da je tu i Miška tankist. Završi dečko život. Kako sam ja shvatio, on je bio đak neke tehničke škole. Staljin je to ne gledajući ni na godine, ni na šta. Tehnika
vozi tank, tankist. I on je valjda naučio da vozi, šta li je, evo, stigao do Beograda i tu završio. Ja kako sam zatiželjan, posle nekog vremena sam obilazio ono vojničko groblje preko puta ovog novog groblja, je ona vojničko groblje, i nađem ploču Miška tankiste. Tako da često tu kad odem na groblje, ja nekad kad imam vremena pređem preko puta, odem, da, žao mi ga bilo kao dečka, kao mladića, kao eto, radostan, mislio je sad gotov Švaba, sad će on u Berlin. A on iz Beograda, vidiš, ostavi kosti tu. E sad, pitanje je, kažem, kako smo to mi preživeli. Morate da znate, za razliku od sela, gde ne samo srez, nego okrug i ko zna ko, svi znali ko je odakle i ko je gde bio. A Beograd je bio najveća šuma, po znaku navoda, jer niko nije imao pojma. Ni moj komšija, da je još živ, on bi umro, ne verujući da sam ja, gde sam ja sve bio. Od 16. do 19. godine života. Da je još bilo svega i svačega. Mi smo došli, kažem to, u Beograd, umesto ovih zapadnja, došli Sovjeti, i mi dobijemo iz štaba naređenje, kaže, sad će početi mobilizacija, valjda je već i počela, koga zakači da se odazove. I Zvonkova majka kaže, jer nas treba da ima i kod njih. To mi moja majka donese vest od nje. Ja ne verujem. Pomislim, aha, neće da ja idem ponovo u jedinicu, nego ko veli. Ali opet moram u vojsku. Ako ne idem ovdje, idem u ovu. Opet pogibija ti ne gine. Sremski front, vi znate šta je bio. Ja ne verujem. I sa tim mojim drugom, poslije mi bio i kum i oca, odemo mi kod majke Zvonka. Gospođo Anka, mama reče to i to, da ne ponavljam, da bome još digne ruke. Da, kaže, odazovite se nas, treba da ima i kod njih. Koga budu mobilisali? Sad kod mobilizacije. Partizani su o svemu mislili. I naše presude posle su bile blage, jer oni su uvek vodili računa o političkom momentu. Da li to nešto može da im šteti ili ne? Ako ne šteti, ako si ti nepoznat, likvidiraj. Da ne pravim digresiju, nas treba da imaju kod njih. I oca, ja, šta ćemo, vratimo se natrag. U tom dođe komandir, još, već su ušli Rusi. Samo da se razumemo. U našim knjigama, a i vojno-istorijski je izdao knjigu borbe naših jedinica sa Sovjetima, gde ispada kao da su nas Sovjeti samo onako uzgred pomagali, a mi smo oslobodili Beograd. 14. 15. 16. 17. 18. Ja jednog partizana nisam video. Sve Sovjeti. Tek su tada stigli, i to sve kao na paradi, u engleskim uniformama, neke partizanske jedinice, da se pokažu, jeli. Rusi su sve to uradili i upali do Kalemegdana i tako dalje, oslobodili, pod znakom navoda, Beograd. To da se zna kako je bilo dejstvo. Skupljali su po Beogradu omladinu koga su gde zgrabili. No, dođe brzo iz opštine nama poziv na mobilizaciju. Sad, malo pre sam rekao, vodili su računa, ipak je Beograd, centar, tu su mobilisali do 26. godišta. Kako sam ja bio 26. mene zakačilo. Brat i oca i ostali su bili 27. Njih nisu. Znači do 26. Ali, to je važilo samo za Beograd.
izvan Beograda, u celoj Srbiji, je važilo i 27. godište. Ako sam ja onda imao 17 godina, oni su onda imali 16 po Srbiji. To je sve išlo na Sremski front. Ja sam ih gledao. Ne zna pušku gde da drži. Drži na stomaku. Nikad u životu pušku video nije. O nekakvoj obuci, ne znam šta, to su bile priče za malu decu. Sve je to poslato na klanicu. Neki Nikola Slavica, ne znam, možda si čuo, radio u vojno-istorijskom, bio je građansko lice, inače bio nekad partizan, ne znam koji pratila, s koga, i napravio je neki ekces, sad da ne pričam koji, mrtav je, pa nije zgodno, jako znam šta je uradio. A bilo je takvi podosta, to su posebno nama bili načelnici koji su bili već pukovnici, partijski budžovani, sad došli tamo, nešto zgrešili, ali sve na kriminalnoj bazi. Tada, samo na kriminal. Da ne pričam, mrci su svi. Moj prvi šef i tako dalje. Pa taj Slavica, on imao jednu ekipu, u stvari radila jedna ekipa na sastavljanju spiska poginulih na Sremskom frontu. Nisu mogli da završe, toliko je toga bilo. Onda su prebacili na jednu manju grupu van instituta gde je radio taj Slavica na tom prikupljanju da nastave. I stigli su negde oko 80.000, dalje nisu mogli. Ne postoji. Znači, bez obuke, bez igde ičega, tako su jurnuli na bunkere, na nemačke tenkove. Moj drugar, kako smo mi bili, kažem, mobilisani, dobije dva brata dobiju vazduhoplovstvo. Jer, pazite, partizani kad došli u Beograd, oni su imali komandno osoblje za pešadije. Ništa van toga nisu imali. Znači, tenkovi, avioni, kamioni, motori, to je za njih bilo špansko selo. Onda su nas, kako su zvali školarci, mobilisane đake, slali na kurseve. Ja ću ti pokažem gde sam ja bio. Obuka od 2 meseca, postaneš neka vrsta starešine, održaše nam govor kad smo završili ta 2 meseca, neki Ante Rukavina, ustaša, sad kod komunista general, nema veze, kod to može kod njih, održa govor da se mi trudimo da posle 2 godine, pošto smo došli iz građanstva, mi došli iz šume, ali on ne sme da zna da bome odoše glave, nego kao iz građanstva, posle 2 godine mi ćemo dobiti činove na dužnostima na kojima se nalazimo. Zato budite ažurni da budete jeli, na što većem položaju da bi dobili odgovarajući čin. A mi u sebi da bome šta smo mislili. Pričam zato, dobijem ja, piše Svetog Save, broj i ne gledam, znam. Kad uđe mala Svetosavska ulica, s desne strane, bila komanda žandarmerije i vojska je do skora bila. Sad je valjda neka banka tu, šta li. I za vreme Nediće tu bila vojska, ja tu na vrata, pogleda onaj dežurni, nije, kaže, to ovde. Ja se, kako nije? Onda ja pogledam, kaže, vidiš, ovde je 6, a tebi piše 39. Dobro, znači, uzbro, šta je uzbro? Sad ja znam Svetosavsku ulicu, nikakve vojske tu nema, nema ništa. Oli, možda su pogrešili, daj Bože, bilo i toga. Pogreši onaj, traže jedincu i do kraja rata nije našao, pravi se blesa. Sazna, kaže, tamo je sad jedinica, a on ode u neko drugo selo, pa kad sazna da je ona otišla, on dođe. Čuo sam da je tu bila ta moja jedinica i tako dalje. Bilo svega i svačega, čak i smejurija. Ali ja idem polako, dođem pred tu zgradu, bila je pre rata bratinska blagajna. Danas je to zavod za transfuziju krvi. Pogledam, stvarno 39. Ali napolju nema nikog, nema stražara, nema vojnika. Gde sam ja ovo dobio, što sad ja ulazim
ima neke stepenice visoke, popnem se ja, hodnik, i čujem ja u jednoj sobi našao čovjek pisaću mašinu, pa traži ono slovo, pa kad ga nađe, ja mislim da je pesnicom lupi da, a tuli se, kuca čovjek, lupa. Dobar, ja na vrata. Dobar dan, dobar dan. Je li ovo ovde? Jeste, kaže. On se sad naduo odmah pluća. Šta je to? Oficirska škola Vrhovnog štaba Novi Poj. Šta kažeš, šta ću ja tu? Ne smiješ da pitaš, mi smo naučeni bili, ništa ne pitaj. I to me mnogo puta posle spasilo glavu. Idi, kaže, gore na sprat. Kad ja gore, tamo vojska mobilisana. Bilo je nešto već njihovih starešnika koji... Bilo je to intendantski kurs. Mi smo bili u školi za intendante. Mirko Kirić, artiljerija, ova dvojica vazduhoplovstvo i tako dalje, da ne dužim. A od onog građanskih lica, onih tek mobilisanih, jel, vojnika, još nemaju nikakve ni oznake, nema ništa, tek stigli. Pa da ne kažem polovina sve nacionalisti, a i moji četnici. Zajedno u odredu, zajedno u letećoj brigadi, sad smo u oficirskoj školi Novi Poj. Možeš misliti. Nađem Slobodana, Milana, ja, pa neki Vlaković. Njemu je bio onaj Veljko Vlaković, rođak, oni su Crnogorci, svi po tom plemenu. Samo Veljko je bio među komunistima, a ovi su bili opasni nacionalisti i monarhisti. Tri brata, jedan najstariji Aca, Vlahović je bio sa mnom u razredu, bio je invalid. Da li od rođenja, nemam pojma. Glavno tako da ga vojska... Ali je toliko mrzeo partizane kad je video vojnika, policajnog milicajca, on je psovao, pljuvao, ali oni šta nisu radili, zatvarali ga lice. Da je onako invalid. I jednog dana čujem da je otišao. Posle sam video da je bio glavni za slanje naših, da je čak neke fotografije sa kraljem Petrom bio i tako dalje, avanzovao. A njegov srednji brat je bio sa mnom u toj školi. I da skratim priču, sad smo postali, jeli, vojnici, tu je škola bila, mi smo to savladali, gradivo, teoretski, intendantura, šta, te, kako, vojska, ali intendantura u školi jedno, a praksa je li posle sasvim drugo, ali dobro. Dobijemo mi objave. Plava koverta, ali mi već između sebe otvaraj. Otvaraj, da vidiš šta piše. Bilo je nesrećnika koji odu jedinicu donesu i sutradan ga ubiju. Što, ozna šta je pisalo. I mi onda olovke, kako su onda bile sa onim ivicama, zavučeš ovde i tako polako navijaš, i ona se fino otvori koverta. Aha, dobro je sve, zalepi natrag. Naš četvoro, to nam bilo sumnjivo. Najveći deo kad smo završili, to je bio kraj 44. godine, ide 45. Za dan, dva će biti 45. A ovaj, nas četvoro vidimo po objavi, idemo za Kragujevac, za glavni štab Srbije. A najveći deo ide za Sremski front i nešto malo u Bosnu. Kudna, i tu sad, i ovaj Milan, moj saborac, Slobodan, ja i jedno Makedonče, neki, tada se još prezivao Korunović. Krenemo mi uveče voz, nemam ja pojme ni koje već dan i datum. Stignemo do Lapova. Tu kaže, silazite, presedate, ujutru ima voz za Kragujevac. Tiča zima, nova godina, ide 45. Mi kućemo, šta ćemo, vidimo mi nedaleko tu od stanice
neka krčmica, valjda, šta li? I do se ugremo, idemo mi, da stvarno dođemo mi tamo, otvorimo vrata, odjedan put tajac, umiri se sve, a ona je smrad, alkohola, cigareta, dima, zaguši me. Jedan čiča, deco, gde ćete vi? Preko idemo za Kragujevac, bešte, kaže davde. Što, rekao, gde su Nemci? Ma kakvi Nemci, kaže. Ko, Rusi? Kakvi bre Rusi? To naši saveznici. Ma bešte, kaže, ima jedan. Ivan, zovu ga Ivan Grozni. Taj, kako vidi, kaže, partizana, dvojcu, trojcu, ubije s mesta, kaže. Ma, ide, rekao, provociraju me s njim. Ali, znaš kako, ajmo mi ipak natrag na stanicu. Šta znam ja, možda tu ima nešto. Vratimo se mi, došla već neka sovjetska jedinica, tad sam vidio neke njihove, pa dobrance imali su nekakve kratke šlemove, naložili vatru, greju se mi pored njih, u vagon, uđemo u vagon, skočanjili se od zime, nema veze, poče narod da stiže ujutru, malo se tako ugrejasmo, stignemo mi do Kragujevca, nađemo mi vrhovni glavni štab Srbije, Koča Popović. Odeo mi da bome nismo kod njega, kod on primi nas načelnik. Jer sad smo mi tretirani kao mala senzacija, kao školovani prvi pitomci, akademci ili već kako hoćeš da nazoveš. I to oni su imali obzira, Bog zna kako. Dobismo mi ponovo plave koverte. Tu smo se zadržali, dobili jelo, piće. Da bome sad da se malo vratim što se tiče hrane. I posle su postavili dole stražara. I mi smo uveče kad nemamo šta da radimo, idemo malo u grad. Slobodni smo bili još dok smo bili u toj školi. To sam zaboravio da kažem. Pitamo onog, kažemo onom stražaru, e, rekao, blago tebi, ti tu stražar, boli te briga, a mi sad na front. Ama, kaže, ja bi na tri fronta otišao samo da ne budem tu. Što? Pa kaže, ovde je ludnica, kaže, gubimo glave, ko? Od koga, bre? Od Rusa. Kako, bre, od Rusa? Ma, kaže, pusti, kaže, Toni. Kad krenu, jeb tvoj duš, mač, tako oni psuju, uzme ti oružje, uzme ti pušku, ubiće te tvoj, što si dao pušku. A ako ne daš pušku, ubite Rus. O, ljudi, je li moguće to? I jedne noći mi taman se spremili da izađemo kad neka pucnjava na slavi i neko trči uz ulicu. I kad je video sad da je došao tu blizu nas, da mi izašli već na ulicu, on skrete u neku kuću tu u Svetosavskoj i nestade. I potrčaju ovi iskusni neki partizani. Ja, ajde, kojim, šta je to? I onda vide krv kapljice, bio ranjen. I pod toj kapljice gore do mansarde. Ja svojim očima video, kad je onaj otvorio vratak te mansarde, sedi jedan pukovnik partizanski i jedna devojka, žena, stoji pored njega. A ovaj što je otvorio vrata, što je uletao i za kim sam posle ja dotrčao da vidim šta se događa, opali ovom pukovniku šamarčinu da ga obori sa stolice. Ja se sad skočanjem kako bre pukovnika da vezuj. Šta da ve, koga, šta? Znaš, to je šok. On je primetio, ne samo po toj krvi, nego kako je otvorio ona vrata, on je imao neki mantil preko uniforme. On je video taj mantil i video da je krva. I zato je odmah opalio, bio neki švapski, valjda, špijun, šta je, u uniformi pukovnika. Ja svojim očima video. Znači, kaže, onda sam poverao ovom vojniku, stražaru, da tu svašta ima. I sad još
Išli smo jednog dana na jednu kao igranku, zabavu. Nas troje sa Milan, Slobodan i ja. Dobome onako partizani, uniforma. Uđemo mi tamo igranka u Svetozara Markovića. Ulica, to je bio neki češki dom. Šta je sad? Sad je tu neka biskupija. Šta li je, nemam pojma. Glavno, uđemo mi tamo igranka. Pazi sad čok. Na jednom prilaze nama neke partizanke, obučene u engleskim uniformama. Kad su došli sasvim blizu, na po imenu, zdravo Berko, zdravo Slobodane, zdravo Milane. Mi sad vide oni da smo mi samo što zinuli. Šta je? Pa kaže, ne poznajete nas. Pa mi smo, kaže, Ravnogorke iz Konatice. Mi smo vama vezli one grbove i to. Pa dobro, otkud vi ovde? Pa kaže, kad su došli partizani, on tamo počeo urne bez streljanja, ubijanja. I roditelji kaže, ajte, deco, partizane, sklanjajte se. I mi smo tu neki sanitet, šta li su. Mi se malo zadržasmo i ko velimo, ajde mi, maglu, šta znam ja? Jako vidim ja da je to tako zaista bilo. E, sad vraćamo se na ovo. Na Kragujevac dobio mi ta upute i ja, sad smo se tu razišli. Ja razne jedinice mesta, ja dobijem štab 47. srpske divizije koja je bila stacionirana u Ćupriji. Odim ja za Niš. Iz Niša posle imao sam tu neki zadatak, vratim se natrag, odem u štab, u Ćupriju, u štab, i javim se, oni, Bog zna kako. Malte ne oficira Nemčije, nema ništa, ali sad sam ja intendant. Tu sam obavljao neke posla njima neko vreme i onda dobijem uput da idem u štab brigade. 29. srpska brigada, bilo je u Negotinu. Nova ponuda izdavačke kuće Pogledi sa velikim popustom. 5 dokumentovanih istorijskih knjiga za samo 2800 dinara. U kompletu su sledeće knjige. Prva, Falsifikati komunističke istorije. Knjiga ima sledeća poglavlja. Falsifikovana dokumenta, falsifikati u filmovima, nemački falsifikati koje su koristili komunisti, falsifikovane fotografije. Druga knjiga u ponudi. Saradnja partizana sa Nemcima, Ustašama i Albancima. Treće izdanje jedne od najtiražnijih knjiga Pogleda sa novim dokumentima i fotografijama. Treća knjiga u ponudi. Zabranjena istorija. Kako i zašto se i danas istorija Drugog svetskog rata sistemski i sistematski iskrivljuje. Četvrta knjiga. Branim generala Dražu. Najbolja odbrana u sudskoj istoriji. Necenzurisana odbrana doktora Dragića Joksimovića objavljena je samo u ovoj knjizi. Peta knjiga u ponudi. Krvava lista komunističkih zločina u Srbiji. Svih 5 knjiga možete poručiti za samo 2800 dinara. Poštarina je uključena u cenu. Poručbine na mail pogledi.kg@gmail.com. Potrebno je da navedete vaše ime, prezime, adresu i broj mobilnog telefona. Nova ponuda izdavačke kuće Pogledi. 3 toma knjige Miloslava Samardžića. General Draža Mihajlović i opšta istorija četničkog pokreta. Najpotpunija i najobimnija biografija generala Draže Mihajlovića. 3 toma, ukupno 1800 stranica. 3000 citiranih dokumenata. 400 originalnih fotografija. Sve velike bitke četnika protiv Nemaca, Ustaša, Partizana i drugih protivnika. Nemačke operacije protiv četnika i četničke operacije protiv Nemaca. Brojno stanje četnika, partizana i ostalih formacija. Dražina strategija i taktika. Zašto su zapadni saveznici 1943. okrenuli leđa četnicima? Sve 3 knjige možete poručiti za 4800 dinara, a svaku knjigu posebno za 2200 dinara. Tvrdi povez, veći format, bogato ilustrovano. Poštarina je uključena u cenu. Poručbine na mail
pogledikg@gmail.com. Potrebno je da navedete vaše ime, prezime, adresu i broj mobilnog telefona.